Mislite na eksproprijaciju? Mislim na relokaciju i eksproprijaciju. Nas su skoro kontaktirali, pre par dana kontaktirali ljudi koji žive u Nemačkoj, koji inače nisu tu, imaju svoje posede i svoje kuće tu. I žalili su nam se da već par puta, čak, pazite, stigli su dakle do ljudi u Nemačku. I šalju im na adrese upozorenja. Dakle, to je ponuda da li hoće da uđu u pregovor sa Rio Tintom, ukoliko neće, da postoji i institut eksproprijacije. Dakle, to ne piše u ponudi, nemojte govoriti to stvari piše, koje nisu to su nama ljudi poslali, to je čak javno i ljudi mogu da vide i na Facebooku. Jasno zaokruženo gde piše morati da se isele, proces eksproprijacije. Sve to stoji i svime, naravno da se time služe i naravno mi šaljemo poruku i narodu da treba da izdrže, da ne treba, ako misle da ne treba da prodaju, da ne prodaju svoju imovinu i da ćemo braniti bukvalno i ako treba i svojim telima sve njihove posede tamo u dolini Jadra.